cilj cele ove serije videa, odnosno snimanje istog na engleskom, je bio da se zastava predstavi zapadnom svetu u nekom boljem svetlu nego što je to uradio Jugo 90. godina. Naročito nakon modifikacija koje mi uradimo, te završimo. Ali o tom potom, ono što je drugačije danas, jeli očigledno je da ćemo pričati na srpskom. I s obzirom da je u ovoj zastavi još uvek jedan jedan motor sa malim karburatorom od Juga 45 koji je bio 900 kubika, ovo je jedinstvena prilika da, kako reći, naučim svoju ženu kako da vozi auto sa karburatorom. E sad, većina vas koje je, kao ja, učila vožnju na automobilu sa karburatorom će reći, pa čekaj, vrte, ono, kvačilo, gas, osjetiš, jeli, kad hvata i to je to. Međutim, mlađi ljudi koji su učili vožnju na automobilu sa direktnim ubrizgavanjem ili, ne daj Bože, na dizelu, zapravo nemaju taj osjećaj za suptilnu razliku. U trenutku kada lamela hvata, da se doda jači gaz. Prosto za vožnju automobila sa karburatorom potrebno imati teže desno stopalo. I to je suština, da u tom trenutku dodaš taman toliko gasa da povuče. Vuči jednostavno, da, kao šta će se video sa tim, ali... E sad, to je, opet kažem, prokletstvo za neke od nas, zato što smo celog života posle vozili sa težim desnim stopalom i to nas je koštalo, nije to sa tema ovog videa. Za početak interesantan deo, a to je hladan start zastave, jeli, i čuvene polugice koje se zove SAUG. Pitanje koliko vas zna šta je SAUG, jeli. Polugica koja služi za pomeranje leptira na vrhu karburatora koji kontroliše mešavinu vazduha i benzina. Gde moraš da, na osnovu bog zna čega, pogodiš tačan položaj, jeli, da auto ima bogatiju mešavinu da upali na hladno, jer ako pučeš previše, motor će da presisa, prenalit će se benzinom, neće upaliti, ako ostaviš SAUG na dnu, neće upaliti nikad, spraznit ćeš akumulator i to je to. Tako da... To će vjerojatno biti slučaj sa mnom, ali dobro. Idemo hladan start, idemo na poligon i učenje vožnje na karburatorima, ljudi. Ženska nežna ruka i nežna noga, kako li će to da izgleda? Kad ga ono pravi to nema da puca u državu, jedini ume šasiju da prekuca, pa za malo kao mator da zbog toga leži zatvor za motor, je vele majstor i doktor za karburator. Predomišljam se, čao. Ništa nisam zapamtila, vuci pola, cijelo, vuci, stani, drn, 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 vuci, okreni, verglaj, pola, stani, vrati, kreni, šta? Vuci SAUG do kraja. Je li ovo SAUG? Ne, to je upaljač za cigarete. A šta je SAUG? Zašto im rda gaz kad to radi? Tako je, zato što on podešava mešavinu, vazduh, benzin. Vrati ga na pola, presisat će tako. Je li ovo moram da merim? Ne, otprilike na pola. Dobro. Pa tako i bilo. Drugi gas iza verglaj kratko. Izbaci iz brzine, molim. Brate, šta je ovo? Čekaj, lovo je ler. Jest. Ok. To je ler. Ok. Uvuci SAUG do kraja, vrati malo. Ako ode do kraja pesića, vrati malo. Santimetar, dva vrati malo. Iza verglaj i drugi gas. Pusti. Rip akumulatora. Nije rip akumulator, vrati SAUG još malo. Vrati gde? Vrati ju na nulu, ka nuli. Dobro. Vergle. Pusti gas. Možda da osjetiš. Aha, za vergle i gas. E sad je rip akumulator. Ajmo još jednom da provam da li ima snage da završi. Evo ovo šta da radim s tim. Povuci ga još malo ka sebi. Tu je negde da upali. Mora da mu osjetiš mešavinu, vazduh, benzin. Ajde! Ajmo, verglaj. Ida! Nemoj da stiskaš gas na hladan motor. Okej.
Šta sad? Šta radi ovo? Ovako, pod saukom će da radi neko vreme dok je hladan. Kad osjetiš da se obrta i previsoko, smanjuješ mu sauk polako. S obzirom da ova zastava ima karburator od Juga 45 koji nikad nije bio namenjen, ide na motor 1100 kubika, morat će da mu ostane blag i sauk povučen, neće ti se gasiti na levo. Okej. Okay. Mrzim ja da mu menjamo karburator trenutno. Okej. Okay. To je to, idemo na neko bezbedno mesto da možeš da probaš da naučiš osjećaj na kraču. E sad, kako je uopšte došlo do ovog videa? Tako što... ...točkove na distancere. Htio sam im da li kače preko ležećeg i rekao sam, ok, Tamara sedi i vozi, ja ću da gledam. Optimistično. I to nije prošlo dobro. Stavit ćemo par kadrova, onda je Tamara izašla. Ako... Zbunjena. Je trebalo 42 ili 3 paljenja automobila za, ja ne znam koliko, 3 metra. 3 metra, 3 santimetra. Tako da, da, i onda se onako lepo, onako smo već ljudi gledali kao potpuno kretena i više jedno 3 automobila koje su čekali da ja prođem. I na kraju naravno on to uradio i ja sam rekla da nikad u životu više neću sesti u ovaj auto i da ja ne znam kako on ovo vozi. I... Ali onda se setila da želi da kupi Toyota MR2. Nisam se sretila, ti si mi to nabio na nos, kako moj auto snovo zapravo se isto ovako vozi. To i... na dualne karburatore, ako da. Se ne varam. Možda ima i direktno brizgavanje MR2-ka, nadamo se da ima karburator. Ti ćeš to srediti, tako da, da ne bi služio samo za ukras. Sada se bacamo na posao u ono optimističnom modu da će ja nekad imati taj auto, tako da, da. Ali imaš nešto da kažeš? Osim da osluškujem da li nam točkovi kače u rubove, za sad je dobro. Nismo vratili pod koševe napred još uvek. Hoću da sredim rubove koji imaju površinske rađe, hoću to da zaustavim tu gde jeste. Do balans poluga imamo nekih santimetara unutra, treba dođe šira balans poluga da obezbedi prostor za petostepeni menjač unutar nje. Tako da malo smo knapi napred i nazad. Ne bih volao napred da stavljam distancere, ako bude moralo, morat će. Vidjet ću. Za sad je dobro. Ajde. Gas. Nema šanse. Stvarno. Samo gas. Pa daj mu gas. Ajde. I vagaj ga malo više. Ajmo. Ajde. E, jebi ga, na sred. Ajde. Gaz. Gaz, jak gaz, na pola, ajde. Ja, trebalo bi da sipamo gorivo, ali auto je bez maske, nemamo prednju signalizaciju, nemamo pola zadnje signalizacije i tablica nam je za šoferke. No, žena udala se za kriminalca. Ali nema veze, tako ćemo saobraći. Možemo i da ga operemo kad već vozimo kroz grad. Ali nije kroz grad. Idemo na puškiranje. Nismo toliko strašni. A ja sam stvarno jako pošao. Očujem kralom, ono kreće auto, malo prekreš kao gasi auto, meni ono kao sam učeo tu gašenje i kao već mislim stres. Da li meni je udovoljno? Snimam. Ču položaj? Ne znam, nisam. Nikad nisam u položaju za ovo. Šta, jel moram opet onako čudno, ružno? Ne mora, sad je topli start, pali. Polako popušti kvačilo i kad krene da hvata, dodaj gas. Gas. To, vagaj. Čekaj! A, ide! Ide. Ej. Nežno. Kočnica. Ovo ide što niz brdo. Zastava ima jako loše kočnice, budi vrlo plašnije. Okej. Okay. Idemo, smotaj. Nema serva. Gaz. Idemo levo pre punta, nećemo da napadamo punt. Ovde levo. Nema serva, stop. Bravo. Šta sam snimio, nemam pojma. Ali to je to. Suštinski, to je to. E, sad sam uzbrdo.
Nije to to. Došao je čika čuvar da nove gleda. Jeste, blago je uzbrdo. Idemo. Kvačilo prva. Znači kad krene da hvata, dodaš gas. Samo teže desno stopalo. Gas. Eto ga. Nije ništa. U tom trenutku kad krene, gas. Samo idemo. Samo prvo, jes. Jes. Okej. Okay. Gas. To, tu, kvačilo. Čekaj, ovo je stresno. Pa pre njega levo smalo. I stani negdje na pola opet. Tu negdje, stani. Okej. Okay. Ajmo sad da te naučim. Čekaj, stani, pusti me da dišem. Eto, još nije toliko strašno. Nije toliko strašno, grebem rukama i nogama da ovo ide i ovako kontrolišem auto. Nema serva. Pa dobro, nije do ima težine. Ima servokočnica, nema servovolana. Da, ali ja ne bih smela sve mu saobraćati. Kako ti parkiraš s ovim uopšte? Poteže, iskreno. Ajde, probaj da ga okreneš. Namotaj levo. Idemo do kraja. Čekaj. Pa u nasad. Znači, pun levi. Jel mogu da vagam s ovim? Gde je moja granica? Može. Ajde to prvo. Eto ga. Ja nemam pojma koliko imam mesta napred. Imamo još 3 cm. Čajem demo rekord. Ovam. Potapajući je rekord, na dole. Na što znači na dole? Stani. Aha. Stvarno. Ali nije vidio, ovo sam bada. Kvačilo, da? Jeste. Brate, mili. Da ide. Brate, kako? Mora da pođeš polako i onda se lakše mota. Koliko ja silujem ovo, čoveče? Nije, to je dobro zvuk. Kako si izbacio iz ikverca? Ok, stani. Tu ima trik. Moraš da snimaš, ne? Snimam. Može, beže ajde. Ruku. To je to? Da. Nije, i dalje... Pa i dalje je nisko. Malo prvo je bilo više. Dobro, šta si uradio za rikvrc? Znači, ajmo, ubacu rikvrc. Si stisala? Da, kameni, nazad. To! Bra. Bravo. I samo ga čošneš za van. To, mačko! Idemo. Dobro. Da idemo. Lepo, polako. Čekaj, kočica. Plašim se. Da, nešto ču. Pomoz, glop. Okej. Okay. E, pazi sad na ono šahtu, molim se. Neću da idem kod šahtu. Ok, idi ovo pre. I stani tu, sad jedna stvar kada učim ovdje, pošto si već pomenula. Stop. No, si ispravim. Ajmo, ripet. E, nešto sam zeznula menjač, nešto mu sad čudno. Kao da, nije da kači, ali... Nisi ti zeznula, to je zastavljen menjač. Nikad ne ulazi dva put na isto mesto u brzinu. Dobro, šta radim sad? Vrati se malo nazad. Puci ručno. Jel drži? Recimo da da. Okej, okay, ajmo nazad. Gde nazad? Hoću da probaš da vagaš auto, znači da stoji u mestu samo bez kočnice, kvačilo i gas. Da mu ostiš gde je vaga, bit će ti lakše u životu. Ne, samo da ne polazi, da stoji u mestu. Aha. To je cilj igre. Da se ne ugasi i da se ne kreće. Okay. Gaz. To. Bravo. I sad imaš osjećaj za karburator. Gde smo, vidiš? Aha! Evo ga, to je osmeh na licu. Znamo da vozimo zastavu. Znamo da pokrenemo zastavu. Znači, ako mi život zavisi od ovoga, neću umreti. Okej, okay, dobro. Znaš koliko vas sad dobar osjećaj u vožnji kao suvozača? To je to, savladali smo. Ali to je ceo cilj igre, samo da uhvatiš... Ali nije mu bio tako, sedala samo... sam i prošli put. I ti si mi rekao, ja sam vagala kao normalan auto, što sad radim zapravo, i ona se ugasila. Ti si rekao, još veći gas i ona se konstantno ugasila. Samo ti fali to vrlo malo. Da, ali nisam imala te ništa. Ne znam koliko je to 5%, 10% gasa više. Da li... Idemo dole. Dole kao saobraćaj, dole kao da, civilizaciju. Nećete voditi u saobraćaj. Je mogu ga izbaciti na led? Može, da. Ali hoću da probaš da kreneš uz brdo. Malo pre smo krenuli. Da, da, uz veće brdo, sad ćemo da se okrenemo. Nećemo da se okrenemo. Samo da vidimo gdje može, baš ovdje. Ili pusti, da, tako. Nije pametno da
da učiš. Ček sad. Jesmo naučili rikavicu? Ma naučili jesmo, ali da li imamo snage za to? E, bolje pitanje. Sad sam ga zaglavila, ubacio rikavicu. Bravo. Bravo, to je to. A baš smrdi, baš ga silujem. Ovdje je trotorija, ne vidim nigde. Okay. To je to. Nije silovanje, smrdi zato što izbacuju više. Evo, samo stani. Idemo opet. Ajde. Do pode gaz, da, do pode gaz, doslovno, da, do pode gaz. Koliko je previše goriva, zato se to desilo. Da, prva koja traje 3,5 metra. Stani ovdje. Gde? Tu, baš tu. To je najveće brdo koje mogu da nađem. Ovdje je prilično veliko brdo, ljudi. Recimo, a ne znam, veliko je. Stvarno visok nagib. Dobro. Čekaj, stani, nisam bila psihički spremna. Muški start, bez ručne. Začelo? Dobro je. Dobro. Cenim što nisi vukla ručno za polazak uz brdo. Ne vučem ručno za polazak uz brdo. Izbagaj ga pa dodaj gas. Nek pođu nazad malo. To. Bravo. Voziš za 100 godina dana i imaš veću ruku od Nadala, realno. Da. Gde idemo? Ja ne znam gde idemo. Na stop znaku desno. Da. Idemo malo u Savicu. Ja idu mi hvala. Ja nisam ni vezana, znači... Čekaj da to regulišem. Žena kriminalac, kakav auto, nije vezan. Čekaj sad, stani. Ona nežno. Zastava registruje se sobom za nesreći kad si imao tako jasnako. Možda ti spasio živote. Onda nek me pusti da izađem. Jel ovo ima... Šta je bre ovo? Igrovac. A. Eto i cakći. Oćem se kao neki baja u kamionu, onako. Na to tako izgledam. Ljudi ne očekuju zastavu, još manje devojčicu da vozi zastavu. Zažeći. Lago, ne. Preživeh. Ja nemam retrovizor. Kako se ovdje gleda? Okej. Okay. Dobro. Ja se nemam, ja moram u rikverc uzbrdo. Da. Jel to situacija? To je situacija. E, nemam gorivo. Da, situacija je i dalje plave ove preslake za... Na dole pa na desno. Ja nemam snage da stisnem ovo. On je već ostao dole, zar ne? Dobar. Imaš više mesta nositi. To, mačko. Čekaj da prođu ljudi. Civilizacija je ova. Bože go, a meni nije ni ovaj retrovizor namešten. Prođi, druže, prođi. Ne, neće ja uključiti skoro. Iš, lele. E, nešto čutkači. A, čujem i ja. Ide, nije se ugasilo. Kako su obeleženi ovi ležici, šta je ovo? Nežnije. Ja ne oplašim se, ako spustim u prvu, ugasit će mi se gotovo. Ne možeš prva, zastava nema sinhron prve. Ne možeš da izbaciš, ne možeš da prebaciš iz druge u prvu u vožnji, moraš pa da staneš. Pa da, ali ugasit će se u drugoj, već je na granici. Na leru misliš, pa pipneš mu gas, počeš levim stopolom. Dobro, to nije tema za ovaj video, ali da, u zastavi počeš levim stopolom, a desnim drndaš gaz da se ne ugasi. Gdje idemo mi? Nema pravo. Znači, nisam vozila, ja ne znam koliko mjeseci, i nađem se u saobraćaju u zastavi, ono je moglo gore. Da, mogu da bude jug. Dobro. Idemo na pumpu, a? Da, idemo. Ovo ležeće nije? To je ležeće. Dobro, došli u Beograd, grad ležećih policajaca. Neobeleženih i ogromnih. I ovo ležeć, izvini. Koči još! Ne puštaj kočnicu kada biš ležeć. Da vešanje zastave piga što su obeleženi ili nisu. Gde idemo? Levo. Lijevo? Da. Pa nemamo prednje leve migrace, čemu se trudiš da...
optimistično. Pa snima i sebe. Ne, ovako ne. Svetla su ti ugašena, gospođo. Ovo? Da. Nisu. Kako da pišeš šta je, ovo je kao kad to... Viš da cak će brzo fale na migavci. Znači muž, elektroinženjer, nema migavci. Ne stiže, muž elektroinženjer ne stiže, ali nam sedište prednje nam je na zadnjem sedištu i dalje, a ova plava, šta god. Please, kao baba, ajde. Gde idemo, zašto levo, sad joj? Levo, pazi, to ide pravo. Trudim se da pazim, ovo ide desno. Sad možemo za Avdijem. Gde? Vozi taj Avdij, rođeće, šta nas gledaš, šta, nisi vidio zastavu. Sad ja moram da vagam tri puta jer ne može da skrene. A vidi, ja stiskam do poda, da. Od sad do poda ništa se ne dešava. Ne, ja ne znam da vodim treći. Je li ovo treći? Šta očekuješ od 55 konja? Šta očekuješ da se desi? Da krene, on ne ide, znam. On ide, samo polako. Ide nizbrdo. Je li četvrte maksimum? Da. Četvrte maksimum. Kad viču, u maksimalne svoje brzine, gaz do poda, on ide 70-80. Može, izgora na 140, bez problema. Je li nam ovo prijavite sad? Jeste. Stegu me pojas, vidite. Na pranje idemo prvo, da? Če da uhvatim ugao. Jo, prazne, odlično, ajmo. Se vratim malo unazad, da? Ne, odlično. Bože. Na motoj. Nije. A moraš da ga cimneš do pola da bi on, kad se vrati, zapravo bio ovde. Top. Gas. Vrati, jelih, ho proklizao. Okej. Okay. Ali ninja style, ono odavde, onda samo ovako, onda... Ha. Da, to je to. Imamo jezero u... Hvala pranje. Ne, ispiranje samo. Ima mesto da vode iz njih curi. Da, ali imaš bukvalno korito unutra, ono, presno. Peri, morate da se odmati sve. Stvarno. Dobija ti gratis dubinsko. Dva razloga zašto sad on vozi. Zato što je mokro. Prvi je zato što je ova strana više mokra, da ne kažem skroz mokra, a drugi je zato što sam ja i dalje pod stresom. Iako je ova vožnja uspela, nije bila baš prijatna. I mogu da dodam i treći razlog, mislim sam dobila upalu mišića. Dobro. Tako da to je to gorivo i kuća. Da, verovatno. Evo sad, gospodine, kakvi su tvoji utisci? Mokra mi je noga. I ovaj konektor ovde visi, tačno je zatkvačila. Šta je tu bilo, tačno ne znam. Čekaj. Pola nekog releja, evo vidi se. Moram da okrenem sad. Pola nekog releja tu. Šta je to tačno bilo, nemam pojma, očigledno nema funkcije, jer auto ide savršen. Pogrešan ključ. Zato moram sredim bravice, zato što imam dva para ključeva. I treba mi vremena razmislim šta je od čega, ovo je od kontakt brave. Tako je to kad menjate vrata između dve zastave, pa vam trebaju za vrata jedni ključ i za bravicu drugu, a za gepek treći. Pa rezervoar ništa. Rezervoar još smo promenili čep. Osim mokre noge, kako su tvoje putisci? A slabo je ovo, 55 konja, sad bez šale, patetično je slab auto. Ma bre, ja, kako sam ja vozila, ne bih da te zaslao. Znači, kao posvetio si video učenju mene i pitan kako su ti utisci, ti kažeš slabo. Dobro, vrlo brzo se navikla što je očekivano, ne znam čemu je bila trauma ono veče.
samo drugačije prosto, jest, nije to ne znam šta drugačije, ali je drugačije prosto. Volan se jako teško mota u mestu, to je, evo, znači, ne snimaš dobar kadar, ali dobro. Pa ne snimam volan. To je to u mestu, ekstremno teško, plus novim gumama koje su značajno šire od fabričkih, to ide još teže, ali čim se malo krene, volan kao perce. Malo samo. Kao perce. Jeste, malim prstom možeš da motiš. Malim prstom. Izvoli, namotaj malim prstom sad na sebe. Pa ne umem da motam malim prstom. Ne, nego si da kad krene, ti kreni napred, pa namotaj malim prstom kao perce. To je samo ekspresija govornog srpskog jezika, srpsko-hrvatskog, pardon. Ali, bez prstiju namota, toliko je lagano. Ono što je zabrinjavajuće što će takav otpor biti i kad voziš 200 autoputem. Jer moderni servovolani zatežu pri većim brzinama. Zastava je... Okej. Okay. Samo ti teraj. Ti se gine. Mora... Ima nekoliko tehnika da se zastava ne ugasi. A to je ova čuvena kočnica gas. Jedno pa drugo, kočnica gas, drugo je sofisticirano da kočiš sredinom stopala, a pipkaš gas desnom. I ono što se najčešće koristi zimi, a to je da kočiš levom nogom, a dirkaš gas desnom da se ne ugasi. I kogod nije probao da koči levom nogom, mora to da proba nekad u životu, posebno ovako do tačke zaustavljanja, jer ne poljubiti šofer šajbnu je... A, probajte pa mi javite da li ste poljubili šofer šajbnu kočenjem na levom nogom. Ja nisam, nije toliko strašno. Kao samo je čudno, ali nije toliko. Ne, samo da stanemo negde da nismo u suncu, gde nam se vide glave i da nismo namršteni. Zapravo veseli, nasmele duše, samo sve vreme sunčane. I da mogu da imam dozvolu. Ti možeš da imaš dozvolu. Ti imaš moju dozvolu da imaš dozvolu. Ti imaš dozvolu za dozvolu. Da. Ti bi mogla da izmisliš zanimanje, ja... Verifikujem dozvole. Dajem dozvolu za dozvolu. Ali ne kao menjam svoju dozvolu za tvoju dozvolu, nego ti dajem dozvolu da imam dozvolu. Razumem. Dozvoljavam ti dozvolu, da. Sjajno. Možda bi Jure Ševelj to radio bolje od mene, on ima ono zvezde vrište. Tu je verifikovao ko je za vozača, a tko nije, pozdrav za Juro. Nije, ko da ću gledati ovo Juro? Ako ikad budeš gledao Juro, mi smo veliki fanovi, svaka čast. Pa dobro, nemam šta da kažem, glavni utisak je oboje smo živi, auto nema nikakvih oštećenja, ugasio se par puta uzbrdo kao što ste videli, ali osim toga nije. Imam upalu mišiće i mokra sam i to je to, tako da... Nemam šta da kažem više. Kako voziti na karburator? Ne sviđa mi se. Ali ide.